često Evropska unija ima stavove, ideje koje mi primenjujemo, koje prihvatamo kao svoje, ali upravo zato što imamo i zajedničke probleme, možda poslednji u nizu zajedničkih problema jeste pitanje migranata. Nažalost, svedoci smo da na jučerašnjem sastanku Evropska unija nije uspela da formuliše zajedničku politiku. Odsustvom te formulacije i Srbija je u problemu. Mi nismo član Evropske unije, ali problem migracija u potpunosti delimo sa Evropskom unijom. Iako nismo učestvovali u kreiranju problema, morat ćemo da učestvujemo u rešenju problema. Koliko Srbija ne bude bila deo rešenja problema, ona će biti problem. I današnji sastanak je jedan od načina da ukažemo na to i da razgovaramo kako rešiti i ovo pitanje. Naravno, postoji pitanja koja će se uvek rešavati i koja će trajati, kao što je socijalno-ekonomski dijalog, kao što je socijalna politika, kao što je odnos države prema privredi, kao što je odnos i civilnog sektora i prema društvu i državi uopšte. Ali sve su to stvari o kojima, zbog kojih i postoji i ovaj forum i postoje brojni drugi forumi od kojih ćemo sigurno nešto moći da naučimo i nešto moći da prihvatimo i sigurno unapredimo život u zemlji koju toliko volimo. Kada smo započeli sa ekonomskim pa i političkim reformama u našoj zemlji, mnogi su govorili da to radimo zbog Evropske unije. Nije tako. Sve što smo radili i sve što radimo, radimo zbog nas. Radimo zato što mislimo da Srbija treba da bude bolja zemlja, bolje uređena, humanija, pravednija, ekonomski razvijenija. I današnji sastanak jeste jedan korak na tom putu. Ovo je način da vlada komunicira sa svojim društvom, sa civilnim društvom, ali isto tako da i Evropska zajednica prihvati naše stavove, razume naše probleme, razume kako mi vidimo proces evropskih integracija, kako mi vidimo položaj Srbije u budućoj Evropskoj uniji. Ovo nije samo sastanak, ovo je način, ovo je put da i civilno društvo pomogne svoje zemlje, svojim uticajem, svojim ugledom, svojim autoritetom u Evropskoj uniji, da ukaže na probleme koji postoje u Srbiji, ali i da traži konkretnu pomoć.